Dobrodošli na Karibe. Joven. Gracias. Hola. Hola, amigo, ¿qué tal? Hvala. Teško je da se kaže. Tako je, bre, šta bre, idite na mesto. Nemoj, kaži, neću, šta me briga za vaše probleme. Es todo, muchas gracias. Vidiš da nije bilo ništa. Funciona? Sve funciona de todo. Ok. Ovo je jedina prodavnica koju oni imaju ovdje na ostrvu. Ovdje svi beže, kako znam, možda ja nešto radim pogrešno, nemam pojma. Zato si došao ovdje ispred škole. Zato što ima mnogo dece i ti misliš da to je jako zanimljivo. A kad dođe vreme za školu, nećeš baš biti često ovdje. Hola! Kad budeš krenuo u školu, onda će dođu knjige i onda ćeš da dođeš nastava. Svaki dan to je obavezno. Obavezno. Nastava. Sladek. Anda, $5. $5, čovječe si skup, ovdje obično traži $1, a ti $5. Ovo je to se traži, imaš taj ritem. O, čovječe, sad mi kuće do... Tako da mu vidim. Da ono što vam sada pričam ima nekog smisla. Andrejeve pustolovine pratite na YouTube-u. San Blas je arhipelag od 365 netaknutih tropskih ostrva smeštenih uz obalu Paname, poznat po kristalno čistom moru i prirodnim lepotama. Narod Kuna, čuvari ovih ostrva, vekovima neguju svoju bogatu tradiciju i žive u skladu sa prirodom. Ovdje sam neko vreme pokušavajući da osjetim jedinstven način života zajednice u sred karipskog raja. Iako je sve počelo ovako. Ovo su Karibi za mene. Ovo je danas kada sam dolazio u toku dana, kada sam išao s jednog ostrva na drugo, bilo sve plavo. Plavo nebo, plavo Karipsko more. A gledaj sad, jedina olakšavajuća okolnost je to što će sada još malo da padne mrak i onda se nadam da će ono da se ispada u toku noći i da će sutra da svane savršen dan, s obzirom da imam mnogo toga zanimljivo da vam prikažem na ovom ostrvu. Dobrodošli na Karibe. Petog dana ista je priča. Sunce i kiša se smenjuju istim tempom. Ali to me ne sprečava da vas upoznam sa komšijama, jednog od 365 ostrva San Blasa. Ovdje ih živi oko 400. Starešine imaju najveće poštovanje i pitaju se gotovo za sve. Ne možete samo da dođete i da uključite kameru i ne samo da snimate, nego i da se krećete po samom ostrvu i to je jako mala zajednica, ovdje ima oko 400 ljudi, odnosno 37 porodica i morate da dobijete odobrenje od starešina samog ostrva. Ove su starešine zajednice, oni pričaju španski otprilike na istom nivou kao ja, tako da će ovo biti vrlo zanimljiv razgovor. Mi nombre es Andrés, ¿y tú? Arcelio. Arcelio, ¿y tú? Faustino. Faustino, ¿cuántos años tienes? 75. 75. 1, 2, 3, 4, 5. 75. Ah, 75. ¿Y tú? 70. 70. Oh, 40, 44. Muy joven. Joven? Oh, gracias. Naša zajednica je mala, ali ovdje imamo sve. Ova kuća je najbitnija jer tu rešavamo sve bitne stvari. Imamo školu, ambulantu i prodavnicu. Ono sad naravno ja njega apsolutno ništa ne razume, ali otprilike sam ga razumio da mi je rekao škola za neko skladište drži luka i ostalo, vjerojatno mi objašnjava sada šta može da se nađe na ovom ostrvu. La escuela es kuna o español? Nastava za decu je na kuna jeziku ili španskom. Na španskom. Voljeli bismo da je drugačije i da se poštuje naša kultura. Ali današnji obrazovni sistem u Panami fokusiran je samo na španski. A ima li razlike među decom danas i ranije? Velika je razlika. Deca pre 50 godina nisu imala pristup mobilnim telefonima i internetu. To je za nas sada dobro jer koristimo moderne tehnologije odgovorno.
Naša deca ne znaju mnogo o telefonima, ali ih mnogo koriste za stvari koje im odvlače pažnju, poput igrica. Ne koriste ih u prave svrhe. Ali ako usmerimo decu na pravi način, ti telefoni mogu mnogo da pomognu zajednici za mnoge stvari. Čuli ste kako danas izgleda život na ostrvu i kako je nekada izgledao i šta ovi najstariji meštani ovog ostrva, odnosno njegove vođe, odnosno lideri, misle o tome i kakav je uticaj modernih tehnologija na decu i generalno novog vremena koje dolazi. Amigos, nuet. Nuet Gambi. Como gracias. Gracias, sí. Nuet. En mi lingua Serbia, nuet es hvala. Nuet. Nuet. En Serbia es mi país. Es como nuet e hvala. Hvala. Teško je da se kaže. A kada već spominjemo školarce, zašto ih i ne posetiti? Degite. Degite, dobro sam rekao. Degite como... ¿Hablo español o no? Hola. Hola, amigo, ¿qué tal? Hola. Bien. Hola. Mi nombre es Andrés. Andrés. Soy de un país de Europa. Muy lejos. Muy lejos. Se llama Serbia. Serbia. Soy 44. Ovo je učiteljica. Znaju nešto špansko pa pokušao sam da se predstavim. Ovo je zapravo vrtić i ovdje idu deca do 7 godina, a kasnije dolaze oni nešto stariji. Kuna narod poznat je po izradi mola, rukotvorina koje su simbol njihove umetnosti i identiteta. Mola je tradicionalni tekstilni rad, izrađen od slojeva tkanine sa detaljnim šarama, koje odražavaju prirodu, mitologiju i svakodnevni život. Tako je bre, šta brinite na meštanju, nemoj, kaži, neću, šta me briga za vaše goblene. Tako je, super je, bravo. Baci ovako bre, ovako, hop, tako. Ma šta te briga za goblen bre, šta to oni teraju. Koliko oni nisu navikli na ljude van svog okruženja, govori podatak da sam želeo da snimim onu devojčicu. Tamo mislim ona nije htjela, rekao može samo sa tatom. Papa. Moraš da mi daš ovo odobrenje da snimim, neće. Andres. Lija, encantado de conocerte, Lija. Quanto años tienes? Koliko imaš godina? 12. Ja 44. A ti? 44. Como tu papa? 44. O, pa mi smo vršnjaci. Es todo. Muchas gracias. Vidiš da nije bilo ništa. Danas su posebno opušteni pred kamerom, pa ću iskoristiti tu retku priliku da dođem do još neke priče. Upoznajte Benjamina. On je najstarija osoba na ostrvu i jedan od retkih koji može da priča o nekim davnim vremenima kada je ovo ostrvo zaista bilo nepoznanica za sve. Medicinas, Imam neke lekove. ¿Cuántos años tienes? Tengo 87 años. Imam 87 godina. 87 day. Ja 44, tačno duplo. Yo 44. 44. Doble. Doble. Taman doble. On je ovdje lokalni šaman, on pokazuje sve to ono tradicionalnu medicinu koju koriste. ¿Qué es esto? Para... Ovo je za glavobolju. El dolor de cabeza. Funciona? Sí, funciona de todas. Ok. Es una polvo, adentro hay... Unutra je prah kojeg dobijemo od biljaka koje rastu u okruženju. Koristimo ga za rešenje brojnih problema. Benjamin, kao i svi šamani, ima poseban ritual prilikom svakog lečenja. I to izgleda ovako. ¿Cuántos años usted es šaman?
¿Cuántos años? Tengo 60 años estoy trabajando con estos medios. Koliko dugo ste šaman? 60 godina. Da, počeli ste jako mladi, u 20. Da. Bane sodagim bi alamaydim oga. Ve maranmar goyma modu. Degan ne daket, ove andaket. Danas je veliki problem industrijska prerađena hrana, sokovi i slatkiši. Mi na to nismo navikli i mnogo više ljudi oboljeva nego ranije. Anmar Bavgandina mas kumbukwata sa platano uava oko pasagor que besaida unde. Mi toda anmar barte ugundi surusat. Buroros, imar latamala, sanmala, anmar gundi mugat. Benjamin, Yes. encantado de conocerte. Con placer. Drago mi je da sam vas upoznao. Bio je ovo jedan vrlo zanimljiv razgovor. Želim vam dobro zdravlje i da živite makar još duplo. Muchos años. Muchos años más. Da, doble, todo. Gracias por todo. Okay, gracias. Muchas gracias. Muchas gracias. Da bih se uverio u Benjaminove reči, otišao sam do jedine prodavnice u zajednici. Ispred je glavno pristanište na ostrvu i sve što dolazi iz Panama City, dakle da oni generalno jedino mogu da dobiju bilo šta, ono što ne proizvode na ostrvu, dolazi ovde, ovo im je ovde ostava. Znači ovde se uglavnom nalaze, evo ovde su vode, Gatorade, znači energetska pića, pirinač, Coca-Cola razne, plinske boce, ono što mi je i sam Benjamin rekao, sokovi u plastici puni šećera i to je ono što polako uništava i ovu zajednicu i što je generalno loš uticaj spoljašnje sredine na njih same. Ovde preko puta je prodavnica. Isto se mogu vidjeti proizvodi koji su im generalno dostupni ovde na samom kopnu. Ovde svi beže. Oni ne žele da se slikaju i to je fascinantno, ali naravno ispoštovat će ih i neće ih slikati. Ono što oni uglavnom dobiju iz Panama City-a, to su ove kukuruzne pahuljice, imaju raznih stvari u konzervama, uključujući i ananas, majonez. Ovde su temperature oko 30 stepeni svaki dan, velika je vlaga i sve, oni i dalje drže majonez van frižidera i to nije samo ovde, nisam to vidio samo ovde, nego sam to vidio čak i unutar samog Panama City u gradu, ali otko znam, možda ja nešto radim pogrešno, kako živio, nemam pojma. Tunjevine, ovo mi je fascinantno, tunjevine, oni žive od ribe, znači jedu ribu svaki dan, love ribu, ali i dalje imaju ovde tunjevine. Pasulj, sasvim sam siguran da to oni rade uglavnom ovde kako bi mogli, eventualno, dosta njih radi ovde u turizmu, u smislu da organizuju ture na neka druga ostrva, pa eventualno ako dođu neki turisti koji su malo zahtevniji, neće da jedu ovde lokalno, pa im oni nosi tunjevine, ne znam, nisam pametan. Evo u ovom delu je kozmetika. Ženski deo, sapuni. U suštini, ovo je jedina prodavnica koju oni imaju ovde na ostrvu i ovde se snabdevaju za sve, kao što vidite, znači od hrane, kozmetike, hemije, do ulja za čamce koje im ovde trebaju najviše. Mislim da im ovdje najviše treba od svega. Ajmo dalje. Manga! Trip! Jej! Black and Easy, prava Turska, spremna da putuje. Pored prodavnice tu je i ambulanta. Ono što sam primetio na svakoj kući su ove zastave. Nemaju apsolutno nikakve veze sa nacistima. Za narod Kuna to je drevni simbol koji predstavlja univerzum i 4 strane sveta. Njegovi kraci simbolizuju vetrove i sile koje dolaze iz središta univerzuma i šire se u svim pravcima. Kada pričamo o silama, meni su ovde, kao i svuda gde snimam, to deca. Njihova energija i povratna reakcija su nešto neprocenjivo i uvek mi izmame osmeh na lice. U svakoj situaciji. Jesmo dobri? Ajde, dođi sad ovde, dođi ovde, s ove strane dođi. Ovako. ¿Cómo te llamas?
¿Cómo te llamas? Nafel. Nafel. Mi nombre es Andrés. Sí. Andrés. ¿Cuántos años tienes? 5. 5 años. Na škola? No, ali ti želiš da ideš u školu zato što si došao ovdje ispred škole. Zato što ima mnogo dece i ti misliš da to je jako zanimljivo. A kad dođe vreme za školu, nećeš baš biti često ovdje. Hola! Hoćeš u školu, ajde slobodno, vidi. A, ćao! Vidiš? Kad budeš krenuo u školu, onda će dođu knjige i onda ćeš da dođeš nastava. Svaki dan, to je obavezno. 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 Znaš? Sladek, vidi kako je zanimljivo, vidiš? Oni sad svi idu u školu, vidiš? Vidiš? Svi idu u školu, ali im je vreme za školu, a tebi još ne. Osnovno školovanje ovdje odnosi se na učenje španskog jezika kao službenog u Panami. Jezik je ovoj deci šansa za bolju budućnost. Kako na samim ostrvima koja privlače veliki broj turista preko cele godine, tako i za život na samom kopnu, koje se sve više čini kao bolji izbor za novije generacije. Oni koji još uvek ne idu u školu, vreme provode, pa rekao bih ne baš onako kako sam zamislio decu na gotovo izolovanom ostrvu. Problem o kojem sam pričao sa starešinama. Mobilni telefoni. Pored čuvenog veza, Kuna narod poznat je po izradi suvenira od kokosa. Kokos obrađuju i pretvaraju u činije koje se koriste za čuvanje sitnih predmeta ili kao dekoracija. Porodični je posao i rade svi. Muškarci bonsekom seku tvrdi kokos, dok žene kašikom vade sadržaj. Izrendani kokos se natapa u vodi i zatim cedi kako bi se dobilo kokosovo mleko, koje je osnova za mnoga tradicionalna jela i supe. Prave i osvežavajuće napitke pomešane sa voćem poput manga ili banane, kao i kokosovo ulje, koje koriste za negu kože i kose. Suvenire graviraju muškarci, a žene farbaju. Dosta sam danas lutao ostrvom. Vreme je za kratku pauzu. Završio sam snimanje, bilo je naporno, od rane zore sam na nogama i onda sam odlučio malo da se odmorim i da podignem dron kako biste vidjeli iz ptičje perspektive kako nestvarno izgleda ovo ostrvo. Međutim, pogađajte jednom zašto lažem sad ovdje. Počela je da pada kiša. Još malo je pojačao vetar, tako da se nadam da će u narednom periodu ova kiša da prestane i sam vetar, kako bi mogao da podignem dron i prikažem kako izgleda ovo stvarno divno ostrvo na Karibima ovdje u Panami. A za to vreme dok kiša pada, ja ću da proverim šta sam ja to ovdje snimio i uverim se da ono što vam sada pričam ima nekog smisla. Kiša jeste stala, ali ne i vetar, pa sam uspeo nešto malo da snimim. Prevelik rizik za dron uz vodenu masu koja nas okružuje po snažnom vetru. Ali, dovoljno je. A posljednjeg dana na ostrvu odlučio sam da odem u komšiluk, na susedno ostrvo. Ne baš prijateljski nastrojeno. Naravno, isključujući decu. ¿Hoćete me griti? Oh. ¿Cómo se llama? Cansari. Cansari. ¿Cuántos años tiene? No sabes. 3, 4, 5, ¿no? Baš je slatko. Evo ga, izvoli. Vende $5. $5, čovječe si skup, ovdje obično traže $1, a ti $5. Ovo ima bolju tarifu. Deca su ovdje opuštene, kao što vidite oni ovdje prodaju ove narukvice koje prave njihove mame. To ćemo posle, čekaj idemo da snimamo celo vam. Ajde, idemo vam, ajde. Ajmo. Pomenuo sam turiste sa kojima često imaju kontakt. Jako dobro znaju kako da nastupe. Gdje ste? A? Ste gledali fudbal? Niste? Ovo sam vidio, da. Evo, ovaj mali opasan, uvijek imate nekog bulija u kraju. Vidi čovječe i mačku nosi, vidi ga ovaj sa mačkom čovjek.
A, vi ste neki... Muzika, da igramo. A? Ovo je to se traži, imaš taj ritam. To je taj ostrvski ritam koji ti treba. O, čovječe, sad mi kuće da... Taj treba da mu jede. Inače, glavni razlog što ne vidite odrasle na ostrvu je taj što imaju poseban događaj, gde je strancima strogo zabranjen ulaz, posebno sa kamerom. A i generalno nisu baš od onih koji vole kameru. Zato ne insistira. Kiša me je dočekala i ispraća me sa karipskog raja Paname. Uživao sam u ovih nekoliko dana na ostrvima San Blas i upoznao jedinstvenu kuna zajednicu. Put me dalje zove, jer avantura nikad ne staje. Andrejeve pustolovine pratite na YouTube-u.